Iako nisu obezbedili potpune osnovne slobode u svojim državama, predsednici i premijeri Srbije, Albanije i Severne Makedonije igraju na četiri evropske slobode, slobodu kretanja, ljudi, robe, usluga i kapitala. Mali Schengen je ušao na mala vrata i još nije zaživeo, ali kreatori obećavaju da hoće i to uskoro. Tvrde biće olakšica za rad, izvoz i uvoz, šta na to kažu oni, na koje se odnosi sporazum u priči Žane Bulajić. Može li mali Schengen ako zaživi da donese velike promene za tri zemlje regiona, Srbiju, Severnu Makedoniju i Albaniju? Putovanje samo uz ličnu kartu, priznavanje diploma i radnih dozvola koje će važiti u sve tri države, bez dodatnih procedura i papira. Iz ugla privrednika dobro zvuči, ali samo kada se radi o kretanju robe, ne i radnika koji bi iz Srbije možda odlazili ka Severnoj Makedoniji ili Albaniji, ili obrnuto. Meni lično to ne zvuči puno realno, zato što Čačku počne da fali kako kvalifikovana, tako i nekvalifikovana radna snaga, ali nisam siguran da će iz tih država jednim ili drugim mogućnostima naći priliku ovde da ispuni svoje ambicije. To nisam siguran da će imati nekog efekta. Radnici iz Srbije od medicinskih radnika, vozača i zanatlija traženi su kako na zapadu, tako i u susednim zemljama koje su već članice Evropske unije. Plate i uslovi života su drastično veći i bolji nego kod nas. Može li se manjak domaće radne snage nadomestiti radnicima iz susednih zemalja? Medijalna zarada, ne prosečna, nego medijalna na nivou 400 eura, a nju prima preko 1.100.000 zaposlenih u Srbiji. Sad zamislite, tih 400 eura je možda za neke građane Severne Makedonije i Albanije puno, pa oni onda dođu i na taj način održavaju tu politiku niskih zarada. Taj protok, pre svega ljudi, može dodatno da nama pravi socijalni dumping, nemamo kolektivne ugovore, nemamo mehanizme državne koji će da kontrolišu da li će ti radnici raditi na crno. Među onima koji rade na crno, uglavnom građevinci, zbog velikog broja gradilišta, deficita domaćih radnika, na našim gradilištima već odavno su radnici iz Turske, Severne Makedonije, pa čak i Indije i Pakistana. Struka procenjuje da čak njih 40% nije prijavljeno. Politikom niskih zarada, niskih plata, mi bukvalno teramo mlade ljude i sve građane Srbije da odlaze van Srbije, da odlaze u bogatije, uređenije zemlje, pre svega Evropske unije, a zatim verovatno i drugde po svetu. Na taj način nedostaje nam neka radna snaga, ali sa veoma lošim zakonima, sa mogućnošću da u Srbiju dođe kogod hoće i da radi kako god hoće, mi faktički ono malo zaposleni koji sada rade u Srbiji, ostaju u Srbiji, pravimo jednu nelojalnu konkurenciju. Mi nemamo gde da tražimo pomenje radnu snagu, mi moramo da napravimo privredni ambijent da ljudi ostaju ovde. I neki koji su na zapadu, koji nisu se tamo ne znam kako snašli, a ima ih prilično da se vrate ovde. To je jedan proces koji zahteva puno toga da promenimo da bi taj proces započeo i kroz ne znam jednu deceniju da se i ostvari u praksi. Oni koji donose odluke veruju da bi mali Schengen mogao uskoro da profunkcioniše. Umesto videovezom, kao danas, trebalo bi 29. jula u Skoplju da ponovo razgovaraju i podvuku crtu šta je do sada urađeno i šta se čeka. Žana Bulajić, Newsmax Adria.